Ali možda najbrži način, ono... Ček samo sekund, izvini. E, ljudi! Hello? Stvarno nije u redu! Znači, ja bukvalno mislim da ćemo morati ponovimo celu stvar. Naš koliko ste glasni, bret? E, sad nastavim. Naravno, nećemo ponoviti ništa, samo želim da se osjeća loše. Ne, u razmišljam da li da i ovaj podcast počnem svojom tužnom emotivnom pričom, pošto je to sada već postao... Mislim da mi to bio dobar izbrih, stvarno, ali ja bih stvarno to volio. Pre nego što smo mi snimili prvu epizodu podcasta, ja sam imao neku listu ljudi u glavi koje ćemo pozvati kao... Kad sam sebi objašnjavao zašto će podcast funkcionisati, bio sam ufuzovano, pa da, pozvat ćemo Mirka, pozvat ćemo ovoga, pozvat ćemo onoga i pričat ćemo o ovome, onome i tako dalje. Imao sam već prvih 10 epizoda u glavi i ni tebi to nikad nisam rekao, ali ti si bio jedan od gostiju koji su meni bili proof of concept. Znači, znao sam da ćeš jedan dan sedeti u ovoj stolici. Ja sam znao da ti nisi. Pa realno, da, nisam očekio stvar. Ali weird stvar s tobom je što ja baš ne znam kako te predstavim. Prvo zato što ako krenete predstavljam kroz stvari koje radiš, problem je. Ako krenete predstavljam kroz naš odnos, problem je. Zato što se toliko stvari desilo. Ali evo, prvo ću tebi da objasnim, ti ne znaš Željka. Inače, danas smo u podcastu Igor i ja iz Žiške i Željko Bošnjak, naš gost. Željko i ja smo bili u sljedećim odnosima. Ovo je baš naš u odnosima, mislim. Ovo je zanimljivo već. Da. Meni je Željko bio klijent kada sam bio pri početku svoje karijere. Neke projekte smo realizovali zajedno. Željkova firma u kojoj on osnova je bila podizvođač na nekim mojim projektima mnogo godina kasnije. Tako je. I baš smo dobri drugari. I znamo se iz ono 62 priče, ali... To je otprilike to, ja sam zaboravio neki odnos. Da, znači mislim da je ono bio odnos baš takav, znači ja sam radio tada mislim da je bila Lutrija Srbije, ti si bio u Komunisu, i onda smo radili na tom odnosu kao klijent agencijama, da ja to nikad nisam tako shvatio. Nije, da. Znači što sam i pre toga bio agencijom, da znam da nikad se nisam tako postavljao. I onda nakon nekoliko godina postavljena sam ja bio na strani, da kažem, agencije, a opet si ti bio meni, to jest, ja sam tebi bio agencija, ti si meni bio klijent, tako da je vrlo zanimljivo, ali dobro, ono, odnos i sa jedne i sa druge strane, tako da mislim da je bilo cool. Strava. A kad bih objašnjavao na osnovu toga šta sve radiš, znači najčudniji miks, Željko radi u korporaciji, mislim radi od razne poslove, radi u korporaciji, yes. Ima svoj biznis koji je u svetu agencija, ima svoj biznis koji je u svetu hrane, je li reći brze hrane? Recimo zdrava fast food hrana, ako može tako se kaže, da. Da, i neke totalno lude hobije, mislim, yes. Ali možda najbrži način, ono, ček samo sekund, izvini. E, ljudi! Hello? Stvarno nije u redu! Znači, ja bukvalno mislim da ćemo morati ponovimo celu stvar. Naš koliko ste glasni, bret? E, sad nastavim. Naravno, nećemo ponoviti ništa, samo želim da se osjeća loše. Tišina tamo! Željko ima jednu ozbiljnu kolekciju Transformersa. I sad zamisli... Kad bi to bila Transformers figura, je li tako? Tako je. Sad zamisli... Pravi, brate. Ne, pravih Transformers. bilo je to nekad u priči, da. Sad zamisli kad bi samo to čuo liku. Znači, lik ima baš veliku kolekciju Transformersa. Kao, zašto? kako je to krenulo? I od uvek sam to želeo da te pitam. I znam to ono ceo život o tebi. I kao, please, ono, daj mi origin story. Šta se tu desilo? Pa znaš kako, to je krenulo, ja sam od uvek volio igračke, generalno meni su igračke od uvek bile ono nešto što sam volio, što mi je bila pasija i već od 6. i 7. godine sam počeo zbiljnije da si igram sa igračkama, pre toga naravno to je bilo ono standardne baby igračke koje ili stavljaš usta ili ih razbiješ ili šta god, znači ništa ozbiljno. I onda 6. i 7. godina sam ja počeo da dobijem prve ozbiljnije igračke. I tada je to, ja sam 84. godište, tada je to bila stara Juga, već je negde, ja mislim, i tada rat krenuo i bilo je jako teško da dođeš do igračaka. I onda sam, prvi igrački tada su bili takozvani komisioni. Komisioni su bile, ljudi otprilike mogu odište ili malo stari, mene znaju o čemu pričam, su bila mjesta gde si mogao da kupiš ono, stvari koje nisi mogao gotovo nigde drugde da kupiš, aha, uključujući i dobre igračke. Čak neki komisioni su imali ono, to sad, bukvalno je glupo reći, alkohol, igračke, sve na jedno mesto. Znači, bukvalno si ono dolaziš, u svašta li kupuješ šta tebi treba od onoga što stvarno nigde nije mogao drugde da se nađe. Pritom, moj otac je moler, to je sranik, i on je išao dosta po terenima, po staroj Jugi, posebno posle kad se završio, hvala Bogu, rat.
I onda je kupio, to jest, izvinjam se, pre rata, onda je kupovao različite vrste igračaka meni. Jer negde imao taj osjećaj krivice, nisam kući, da, bla, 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 i onda je krenuo da mi donosi igračke. I prve igračke su bile Masters, znači nisu bili Transformers, nego je bio Masters, to jest He-Man. Konkretno, to je bila prva igračka koju sam dobio. E sad, meni kod tih igračaka je bio problem što su bile poprilično jednostavne. Znači, ti dobiješ He-Mana, eventualno dobiješ neki asesor iz od njega, mač i to, eventualno letelicu, ti se malo igraš i meni je to počelo vrlo brzo da biva dosadno. I u jednom trenutku tata je donao neku kutiju gde on isto nije znao šta da kupi, rekao mi, donosam ti nekog dinosaurusa. I sad meni su dinosaurusi u tom trenutku bili top. Znači, i onda kad se vidio da je to T-Rex dinosaurus, to mi je bilo ono kao top. I onda sam skapirao da nije to samo dinosaurus, nego je zapravo i robot. I onda sam ja to otvorio, pusto je bilo naravno na engleskom, ja nisam znao u tom trenutku naravno engleski i onda sam počeo polako da gledam kako se to rastavlja i odraje da kažem u te igračke, to je bila moja prva konkretna igračka, zanimljiva je stvar da nisam znao do kraja da je transformišem, jer su te noge dole bile zapravo rep od T-Rexa koji mogu jedino da se odvoji sa noktima. Baš je trebalo onako ozbiljno snaga, onda sam ga ja 4 dana furao s tim repom i kao... Znači, Transformers sa repom T-Rexa. Tako je, znači, bukvalno ono, kao neki debil ono, po kući, razumiješ, i ono mama jedan dan gleda i kao, nemoguće da ovaj robot nema noge, kao, znači, nemoguće, kao, platili smo ga toliko, mora da ima noge, kao, znaš. I ja kao, okej, znaš, ja joj dajem robot i sad možda zamislite moju majku koja je u tom trenutku, onako, dosta je rukata i sposobna, ali jednostavno nije znala šta je. On je uzao to otvorio, ja sam bio fazon, brate, ovo ima noge, znaš, kao, potpuno ono, neverovatna stvar za mene. I tad sam ja krenuo da se igram sa tom igračkom. I onda nedugo, posle toga, tad je u to vreme bila Radio Televizija Beograd, koja imala jako kvalitetan program na TV-u. Ja sam pored crteni gledao i neki filmovi i tako dalje, tad ja mislim su bili ono popularni filmovi sa Jean-Paul Belmondom ili tako dalje, znači baš je bio ozbiljan program. I tad su krenuli crteni o Transformersu. Ja sam taj dan igrao sa njim. To je ono za ljude koji znaju, lik se zove Grimlock, on je deo Dinobota, imaš ono par tih dinosaurusa koji ono, su oni napravili da se bore protiv zlih horda, Megatron i šta god. Jer su kao dinosaurusi bili jaki, veliki i u tom crtanu ne previše pametni. Nažalost, tako su ih, u principu realnom životu je negde verovatno i bilo tako. Tako da, ja kad sam pogledao, kad sam držao figuru i kad sam pogledao crtanje, bio sam u fazonu kao, jebote, kao, ovo, znači ja imam lika, znači imam figuru koja je u crtanom filmu. I to često kad sam bio na jednom sastanku, sam rekao, to je ono kao kad firme pokušavaju da spoje online i offline aktivnosti. Da. To je meni bilo bukvalno ako držim figuru, gledam crte i držim figuru, gledam crte i kao na teniskom meču, ne mogu da verujem šta se dešava. A mislio si da je glavna fora što ima noge? da. Ne, i onda tek sam skapirao, ima i drugih ono, tih dinobota, dinosaurusa, ima drugih Transformersa i onda sam polako počeo da otkrivam taj svet i taj crtan je bio jako dobar, imao jako dobru grafiku za to vreme. Sećam se, mislim da je Nikola Simić, pokojni, i Bata Stojković, again, pokojni, nažalost, su davali glasove. I ti glasovi su bili gotovo isti kao američki, verovatno i bolji. Znači, mislim, meni je to bilo neverovatno. To je ta sinhronizacija, mislim da se više nikad neće... Ali moguće ih da naći kao poslušati kako je to zvučalo? Ja mislim da u bombardovanju većina tih stvari je uništena, nažalost, kad je bilo bombardovanje u Beogradu. Postoje neki snimci na YouTube-u, mogu da se nađu, ne svi. Meni je ostalo nešto na VHS kasetama, jer sam ja relativno rano dobio, meni je kum doneo, sećam se, GVC video recorder iz Engleske, i on ima onaj timer za snimanje. To je meni bilo vrhunski, znači bukvalno namestim, to mi nasnimi, dođem iz školi šta god, to me lepo sve čeka, pogledam i to je to. Tako da smo gledali te crtane filmove i onda se pojavio film, prvi ozbiljni animirani film. U to vreme ja sam gledao, ne znam da li ste gledali te crtane, zove se Flight of the Dragon ili ti Let Zmajeva. To je jedno najbolji crtani film koji u to vreme napravljen, vrlo ozbiljan, sa vrlo ozbiljnom muzikom, karakternim likovima, slično kao Jumanji iz Borg igrice, ljudi ulaze u neki totalno drugi svet, potpuno ludilo crtani film. I onda se pojavio, ne znam tačno koje godine, eto, to je, znam da su Transformersi krenuli u Americi 84. kad sam ja rođen, ono igračke, ceo taj hype, i onda su napravili crtani film od sat, recimo i 15 sat i po. Gde je glavni junak Optimus Prime, koga u principu verovatno većina ljudi zna, to je onaj veliki kamion koji se transformiše u verovatno jednog od naj,
prepoznatljivih ono good guys u crtanim filmovima i on umire u tom crtanom filmu i taj bukvalno ono, sećam se u Americi je bio bukvalno dan žalosti među decom, znači to je bilo kao šta ste uradili, ono kao brate ubili ste Optimus Prime, ste normalni, ovaj. I taj crtin je stvarno bio fantastičan isto, muzika, to je bila neka mešavina rock'n'rolla i nekog boga mi onako, nije išao sad ka metalu da ne preterujem, ali bila, za te crtane filmove su se jako ozbiljno pripremali, karakteri su bili ozbiljni, muzika je bila ozbiljna i to je to. Ja sam bukvalno s igrica prešao na crtane filmove, to je sa igračka prešao na crtane filmove, igračke su bile jako skupe i moji roditelji u tom trenutku nisu mogli da mi izađu u susret. Ja sam imao tog jednog i to bi bilo, to imao sam možda još jednog Transformersa kasnije i to bi bilo onako to što se tiče... Koliko sada imaš? Pa sad ih imam preko 100. Da, sad ih imam preko 100. Šta se desi? Što pritom nije to velika kolekcija, ne mogu da objasnim ljudima, pošto ljudi dođu iz potpuno nekih onako, ja to zovem klot priča, znači jednostavno ništa ne skupljaju, ne znaju ništa o tome, ne znaju ništa o kolekcionarstvu, znaju, čuli su nešto, a posebno ne o kolekcionarstvu igrača, kad su ljudi u fazonu uvek kao brate skupljaš igračke, si normalan. Iš pritom još dvoje male dece, kao why? Mislim, ne, nema razloga. A ti kao, pa zbog njih. Da, ja uvek to, da, to je fora koju imam za Ćaleta, pošto uvek imam drugačije objašnjenje kada objašnjam ljudima. To jest, tati kažem, tata, ja ovo čuvam za decu, znači, a onda mi on kaže, dobro, ali sve pod ključevima. Znači, kao kakva deca, nemoj naš. Sniki. Da, ja kažem, ne, tate, ne razumiš, oni će da odrastu, onda će oni da moći da uzmu tigračka, možda će moći da prodaju, ako kao, dobro, onda koliko to vredi, sad ja mu objašnjam, pa je bi ti to prodao, ja mu kažem, pa ne bi, znači ništa ne vredi. I sad, tako, znači, to sad, a drugarima objašnjavam, jednostavno, to je neka moja ljubav, ja sam uvek volao različite stvari, uvek sam bio radoznao, skupljao sam od poštanskih marki, starog novca, čak i satove volim, to imao si prošlu emisiju baš o satovima, i satove volim, dan danas imam neku mini kolekciju satova, tako da uvijek sam volio da se bavim kolekcionarstvom i skupljanjem stvari. Nisam bio nikad horder, da moram da imam sve, bilo je granica sa nekim stvarima, gde, hvala Bogu, sadašnja supruga mi kaže, aj kao, stani brate, naš, kao, razmisli, nije to baš kao, znaš, vidi da ti stvarno treba, kao i tako dalje. A sad ono, cut to scene, ona žena kaže, slušaj, ili ja, ili ovo, znaš, mnogo manje razumevam. Ne, znaš, mislim, ona je realna, stvarno me podržala, vidi, verovato većina žena, devojka bi u fazonu, brate, what the fuck. Kao, znaš, mislim, nije realno da ovo radiš. Tako da, pritom, te igračke nisu preskupe, nije to ništa nešto, znaš, ne skupam ja satove od po 3, 5, 10 hiljada evra, ali opet, kad treba da daš 50 ili 100 evra za igračku ili 150, ljudi ipak te gledaju dosta čudno, znaš. I to je normalno, i to je skroz okej, ali ja kažem, s druge strane, ne troši pare možda na neke druge stvari da većina ljudi troši, meni to predstavlja gušt. Ali kako sam stariji, sad ipak pokušavam da to negde, ajde da kažem, sinhronizujem, ako mogu tako kažem, sa ostalim stvarima. Tako da, tako sam krenuo i evo, sad zanimljiva stvar, najzanimljivija, ja sam onda u jednom trenutku potpuno prestao da uopšte razmišljam o Transformersima i tako dalje, jer verovatno možda ste gledali, možda niste, ima taj Netflixov serijal Toys That Made Us. Tako je, tako je, koji objašnjava taj rise and fall of the toys. Kao i u biznisu i u igračkama, pošto je to takođe neka vrsta biznisa, imate jako velike pikove, ali su onda padovi izuzetno brzi i strmi. To se desilo sa Transformersima u nekom trenutku. Oni su oživljeni kroz Michael Bay-a, nažalost, ali je se to tako desilo, kroz filmove gde su poprimili malo oblik ljudi više, jer su ranije izgledali kao roboti, a sad malo više izgledaju kao ljudi, da bi se negde približili ovoj široj ciljnoj grupi. I ja pre 7 godina mene je drugar zvao, koji danas su stvarno jako dobri drugari, koji je bio član Transformers društva, znači čisto, da, i to postoji. Iako tu su ljudi već ono... Znači, ako sam dobro razumeo, on je bio Transformers. Da, znači, da, postoji ljudi u Beogradu koji su se skupili i zapravo skupljaju Transformers. I to su advokati, programeri, developeri, ljudi iz marketinga kao ja, znači ono, potpuno različito. I u jednom trenutku on je mene zvao na izložbu, bila nekog humanitarnog karaktera, ja sam otišao sa tadašnjom djevojkom, sadašnjom suprugom, i ja sam otišao i ono kad sam ušao, sa skoki ti to znaš, ti si, kapiram da si ono, bar sam skapirao iz podcasta da si emotivac, ja sam došao, ušao sam u prostoriju i znaš, mene puklo, bukvalno,
meni nije strano ni da zaplačem, ja sam bio u fazonu, kažem, aj, brate, kao da sam, ne znam šta se dešava ovo. I krenu su mi navijelo različita sećanja, detinstvo, ne samo za Transformers i za Masters i za crtane filmove, poput ono što sam gledao Saber Rider i zilio nekih filmova mi i sve na to u glavi. I u jednom trenutku Maja mi kaže, što ti ne bi pronašao kao stare Transformers u ostavi? Kao, vjerovatno su ti ostavi, kao. E sad, najveći problem sa igračkama iz detinjstva što većina je uništeno jer je bačeno od strane roditelja u smeće, jer mada moji roditelji su bili uvek u fazonu šta je ovo, ovo igračka, bacaju smeće, stavljaju lupam dasku za peglanje, taman da se nađe, da se nađe mesto. Sad, problem sa tim je što te igračke neke znaju da vrede jako puno posle određenog perioda godina. Ja sam, hvala Bogu, našao jednog i ovaj, ja sam rekao, maj, ako nađem jednog, krećem da skupim. Znači, to je bilo, ono, bila kao neki moj trip. Ako ne nađem nijednog, neću kupujem. Ne, gotovo, zaboravljam sve to, zaključavam i to je to. Ja sam našao tog jednog koji je bio polu razdobljen. Ja sam ga stavio ovako na neku policu koja još nije bila polica kako danas imam i rekao sebi, to je to, početak, ono, ovaj, to usliko i to je to. Znači, i tako sam krenuo i naredni Transformers su dolazili kupujem, prodajem. Tu sam našao Grimluka iz detinjstva i ono, kupujem, prodajem, danas kažem kao, hvala ti, ono, ovaj, neki momak iz Kruševca mi je prodao, skapirao mi je kuku mi je to bit, on je to meni spakao u zilion onih, ja ih zovem tetar iz kese, one, za pucketanje, da to se ne bi polomilo, i tako sam krenuo, eto, i to je... Strava, mislim, meni je ludilo cela ta priča, nisam znao da si bio, ja sam prosto zamišljao kao, aha, kao klinac si volao Transformers, onda si skupljao i sad imaš puno Transformersa, zapravo je to bilo ono, ti si odustao u jednom momentu. Da, kao i ceo taj serijal, jednostavno sam odustao, ja sam dobio Game Boy posle, kad sam imao recimo, možda bio treći, četvrti razred, mislim, sam dobio prvi Game Boy u svom kraju, i ta su me zaposele igrice, znači od tog trenutka, ja kad sam uzeo prvi put u ruki Game Boy, dobio sam strujni adapter, što u tom trenutku bilo jako bitno, su se baterije brzo trošile, a alkalne baterije u to vrijeme su bile jako skupe. Tako da, ovaj, tetka je to znala, ovaj, znala da će moji da se vade na to, nema pare za baterije, bla bla bla. Ona je meni donala strujni adapter, sećam se, kupila mi jednu hoklicu i ja sednem pored utikača, uključim Game Boy i igram po ceo dan. U suštini privezala te za zid, ona. Tako je, tako je. Tako su moji zatvarali meni Game Boy u ostavu, uzimali mi televizor kad je posle došao Sega i to. I ta sam se potpuno, samo sam bio naučen igrice. To, ono, moja mama je radila u Palmotićevo i rekla mi je, ti si dete naučen igrice. To je to, znači ono, dijagnoza. Nemoga te vodimo nigde. I ti si bio u fazonu. Ok, da. Razumem te, da li sada mogu da se vratim da igram igrice? I onda sam igrao najrazličitije igrice, ovaj, ti isto znaš, ti voliš da igraš, ono, od kantera preko Football Managera i svih tih stvari, potrošio sam sati i sate posle pare od užina koje su mi moji davali da idem da jedem, ja sam trošio na igranje i eto, onda posle te kad sam kao malo, kažeš, odrasto, onda sam počeo da skupljam Transformers zbog te izložbe. Inače, da nije bilo te izložbe, verovatno nikad... To bi mi ostalo kao neka dobra uspomena, ali nikad mi ne bi palo na pamet da to radi. Jel imaš ti neku štrebersku priču, ono kao sad dok je Željko pričao, ali te bacio? Moja uloga je trebala da bude ovde, ja ništa ne razumijem i kao ne slažem se, ali sam se pronašao u jedno pet delama cijele ove priče. Prvo kao klinec, prepoznao sam taj moment kao kad ti nešto više nije igračka nego skupljaš, mislim da postoji velika razlika među toga, meni su to bili klikeri. I zapravo još uvijek imam kolekciju klikera ovaj, i to na svih živih različitih. I kapiram da jesam u neku ruku kao kolekcionar, jer imam klikera sa kojima se ne igram, nego kao samo se hvalim drugarima, ja vidite mog afrikanera. Naježio sam sad kad si rekao klikeri, to je ono. Imam to, a takođe kanter, ovaj, to je već 15. godine, se ne čujem lepo. Pričat ću glasnije, da li se sada lepo čujem? Da ti pripričam. Sve vreme mi se spušta, tako da ovaj, beži. To je problem s kojim ti ja možda neću moći pomoći. Ali ovo mogu reći. Ovo neće ti seći, neće. Ne. Da, super. Uglavnom, da, kanter definitivno. I sad sam oživeo tu svoju strast malo ovaj, u dosadi karantina, pa sam počeo ponovo da igram. Ali isto to, meni nisu mogli da uzmu Game Boy, nego napojni kabel od kompa. Jer ono kad imam svoj server, po ceo dan gledam i istražujem. Sad nema ko da mi zabrani, pa mogu da preterujem u tome ponovo. I to ide do nekih ekstrema, ono, ne znam, ja po ceo dan gledam YouTube klipove. I kao, gdje može se baciti koja bomba na kojoj mapi da bi pala na savršeno mesto po savršenim uglom i tako to. Tako da da, definitivno sam gledao i ja štreber. Da zakopčam ovo dugme, čekaj. A inače, razmišljam malo o tome, u srpskom jeziku postoji taj izraz štreber i on je u suštini prilično negativan. Mislim, mi možemo sad iz neke pozicije da pričamo da je to cool, ali realno mnogo godina naših života je štreber bila negativna reč.
A zapravo u engleskom jeziku postoji mnoštvo izraza koji to opisuje. Imaš geek, nerd, dork, ono, samo da krenemo od tih. I istraživajući za ovaj podcast našli smo neke zanimljive definicije. Da li ti, Željko, znaš koja je razlika među nerda i geeka? E, mislim da sam nekad pročitao, ali mi nije ostalo u glavi. Ali ajde, molim te, oduševi me ko je... Znaš ti? Mogu pretpostaviti samo. Ajde. Pa nekako mi nerd zvuči više kao škola štreber, a geek je više kao tek kolekcionar. ti bi bio geek više, ti bi bio nerd, šalim se. Ali geek je znači neko ko ono, skuplja, posvećen nekoj niši, istražuje tu nišu pasionirano, a nerd bi bio neko ko ipak dosta više pažnje posvećuje akademskom obrazovanju. Mm-hmm. Znači ipak ono uči i tako to. Da, ima smisla, ima smisla. Je li vas nekad neko u životu označio kao štreber? E, meni jeste, ja u osnovnoj školi sam bio poprilično štreber, i mogu to slobodno da kažem, ali nekako u mojoj školi, ja sam išao Branko Ćopić, je postala ta neka razlika između cool štrebera i štrebera koji nije cool. E, taj cool štreber je bio onaj tip koji je sedeo, ja sam nosio, ja izuzetno što imam malo veću glavu i nemam dobar vid, ustanovili su moji da sa 6 godina ne vidim dobro, ja sam prvi dan u školi došao sa ogromnim, ja to zovem italijanske narkobos naočare, znači koje su moji roditelji kupili, to je neka brown boja sa žutim, Čale, verovatno kad je kupio video je bio u fazonu, dajte ovo, mislim, koga boli uvo. Stavili su mi te naočare, nosio sam Ghostbusters majicu koja je bila tirkizne boje, znači možda zamisliš brown naočare, tirkizna boja, imao sam žute čarape i recimo neke patike, mislim da su bile Simod ili čak je bio možda Asterix nacrtan na njima. Ja sam sedao, znači standardno uloziš u šteljicu, ono gleda, a ovaj s naočarem stavi ga po sredini u prvu klupu, znači to je to. I meni je tu negde kad sam tako seo, to mi je manje više bilo zacrtano kako ću ja da budem u osnovnoj školi. Ja sam bio s te strane, sad glupo da pričam o sebi, ali ono štreber koji je bio miran. I onda su pored mene stavili uglavnom najnemirnije đake, što obično, znaš, uvijek imaš nekog ko je malo više problematičan i onda ga ono, stave pored mene i ja sam u odluvi bio miran, ono, lagano, sve cool i učio sam. Znači, pazio sam na časovima i učio sam. Ali sam u principu u većini slučaja, ne kažem, uvijek pomagao ljudima, u smislu kad me ono, neko cimne, damu, to se radi na faksu, naravno i ja sam prepisivo, da se ne lažemo, mislim, tako sam, mogu sa slovom da kažem, ono, položio prijemni na fonu. Ne znam možda tako slobodno to da kažeš, jedan dan neko možda ti ospori diplomu na osnovu. Da. Pa mislim ono, prepisao sam ono, znači, zatka, ne znam, vjerovatno da možda može, ali to sam uradio, ono, bukvalno sam ono, prepisao 2-3 zadatka, ali sam dosta puta govorio drugim ljudima različite stvari i to mi je uvijek bilo cool, kao da nekom pomogneš. I eto, tamo, ja sam bio kao neki ono, kao okej, štreber, znači, ali su me, ono, uglavnom, pol odljenja me percipiralo kao nekog štrebera. I kad sam krenuo na fon, mislim da sam jedini koji sam išao na sva predavanja i vežbe. Mislim, ljudi su me često pitali kao... Ja sam doživio, tokom studiranja, pošto sam išao na fon, doživio sam da sedim sam u amfiteatru, samo ja i profesorka. To je bilo top. I onda ona je rekla, posle 5 minuta, ako počela da predaje, kao uredno, i onda u jednom momentu rekla, nema već, ajmo negdje, ajmo kao odak na kući i vidite negdje ono. Ja sam isto fonovac, da? Kakva ekipica. Užas. Ali da, nisam baš bio redovan na predavanjima. I ali bio sam u osnovnoj školi baš štreberčina. Ali nisam siguran da li sam bio cool štreberčina ili sam sebe smatrao cool štreberom. Dobro, da, to je da, to je uvijek dilema, mislim, nema, to je... Nisam imao načine, pa sam sedao u posljednjoj klupi, što mi je pomagalo da budem taj nestašan štreber zapravo. Ali da, ono, bio sam predsjednik odjeljenja redovno i tako. Mislim da je to kao definicija cool štrebera. Da, pa vidi, meni žena svaki put kad idem na ovaj sastanak kućnog savjeta, svaki put mi kaže, znači, zapamti, jednu stvar sam ti rekla, ne prihvataš da budeš predsjednik kućnog savjeta. I ti kao, razumem, na 2 minuta kasnije, ženo. Ne, nisam. Opet ja, dobili smo ostavu našu. Svaki godine ljudi u zgradi mi uredno pitaju, Željko, imao sjajan predlog, a svaki put je ono ushićenje, kao da se dešava prvi put. I kao, bi ti trebao da budeš predsjednik kućnog savjeta, ja svaki put kažem, ja bi, želja postoji, ali mogućnosti mi ne dozvoljava, te mogućnosti, uvek kažem, to je moja supruga, tako da, da, kapiram te, ono, ja isto mislim da sam bio dobro štreber, ali bilo je onih ljudi koji jednostavno su znali dosta, i kad kažem znali dosta, u smislu učili i znali dosta, ali jednostavno, znaš, na tim nekim kontrolnim zadacima i pisanim zadacima, neće ti kaže zadatak, znaš, ono, u fazonu ti kaže, kao, znaš, vidiš ga da je već nervozan,
ja to nikad nisam razumeo, iskreno, meni je uvijek bilo cool da nekom pomognem, naravno, bilo je situacija kad ja stvarno nekom nisam mogao pomognem, i kad sam rekao, brate, ne mogu, znaš, ali mislim da sam se uvijek trudio, bar ono u osnovnoj i u srednjoj školi na faksu, da pomogneš ljudima. To ne mora bude klasično prepisivanje, sedneš s nekim da učiš, da mu pomogneš, i to je, mislim, su ljudi u nekom trenutku znali da cene. Ali pazi, koliko god da smo bili cool, ja sam isto naravno bio štreber, nam niko me nije ni pitao. Tri fanovca sedi i priča kako smo bili cool, to je ovaj podcast. Bukvalno. Ali ne, zapravo, koliko god da si bio kao možda cool štreber, kad bi generalno pričao o konceptu štreberstva i štreberima, brate, to nije bilo cool. Mislim, ono, kao nikad ne bi rekao šta bih dao da sam štreber da bi sve ribe bile moje. To prosto nije bilo, niko nije popravio tu konekciju. Apsolutno, nije bilo realno, da. Ali ne znam da ste skontali, to se baš drastično promenilo. I zapravo postoji dosta dokaza danas o tome da je štreberstvo, ono, ultra mainstream cool stvar. Jest. I da je zapravo negde u procesu, mi ne znamo sad tačno kada, u kom trenutku se to desilo, od toga da je štreber, štreber, ono, svi znamo šta to znači, postalo kao štreber je nešto čemu se kao teži, kao to je dobra stvar. I da li u stvari vam pada na pamet možda neki prvi trenutak ili prva stvar kada ste pomislili da je to slučaj? Kada ste pomislili da je možda cool biti štreber, ili kao veliki štreber i cool u isto vreme? Ono, nešto slično. Da, evo, prvi ono, ja mogu kako što se naočar, znaš, ljudi su iz nekih ono standard naočara krenuli da nose ono Wayfarer, Ray-Ban i generalno naočare koje su bile oličenje štreberstva i ono, kažeš, nerd ljudi, to mi je bilo prvi slučaj. Čak ljudi koji su bili u fazonu, to je naočar nikad ne bi nosio, bili su u fazonu gde mogu da nađem ono, te naočare. Takođe, ono, karirane košulje. To je, znaš, u jednom trenutku stvarno bilo, znaš, samo kad gledaš po ti nekim city stvarima i trendovima, krenuli su ljudi da nose te stvari, koje kao su bile ono više okrenute ka ljudima koje su kao štreberi. S druge strane, znaš, sad, upijanje sadržaja, mislim, ja znam, ja sam stvarno dosta stvari volao da pročitam, da vidim i tako dalje, neko bi to tad zvao, brate, kao štreber si, kao sve te zanima, a u stvari bilo iskreno puka radoznalost. Tako da mislim da sad sa ovim novim trendovima da imaš mnogo informacija i da ti mnogo informacija dolazi, ljudi nemirno kreću da upijaju te informacije. I mislim da je ono generalno filmovi, serije, Big Bang Theory, kao serija koja ja iskreno nisam gledao nikad, ono, da kažem full, ali sam pogledao sigurno jedno desetak epizoda, su doprineli da zapravo kao naš ti ljudi kao mogu da budu cool, kao tih ljudi može se čuje nešto zanimljivo, ti ljudi mogu da budu kreativni. To nisu neki ljudi koji imaš u rukama ovako u osnovnoj školi kao jaću. Tako da... Big Bang Theory je zanimljiv, ne zato što, prvo zanimljiv je zato što je serija o četiri strašna štrebera. Ne znam da si ti gledao. Da. Ali nije to poenta, ne bi to bilo toliko ludo, nego je ludo što je to jedna od najgledanijih serija u istoriji američke televizije. Yes. I onda se postavlja pitanje kako je moguće da serija koja se bavi životom štrebera, ono, oni su svi PhD, ono, fizičari, ne znam ti šta, i ljudima toliko privlačna i toliko zanimljiva. I zapravo, ono, odgovor je u tome što to nije prvi moment, ono, uzdizanja štreberstva u popularnoj kulturi na nekakav, ono, visok nivo, nego možda i vrhunac. U stvari, kad pogledaš, donekle možda se kaže, kad pogledaš celu hipstersku subkulturu i kako se ona razvija. Da, to je novi pojam, hipster. To je sad već treća dimenzija. Ali hipsteri su skoro neminovno štreberi, kad malo razmisliš. Zato što se uz hipsterizam vezuje neka vrsta... kako ti opisaš hipstera? Pa on... samo on zna koju kafu pije sa mikrolota u Boliviji. Znači, uvek je neko znanje, on uvek ima neko znanje o nečemu koje drugi nemaju. On je poslušao neki album koji niko nije poslušao. Ali mogu tu da te prekinem, izvini za ovo. A prekinut ću te samo iz razloga što mislim da ljudi često gledaju stvari pogrešno. To je, ja mislim da si ti 100% pravo, 1000% pravo. Ali ja ću ti reći moj primjer da se ja dolazio u određene firme i u određena okruženja, da sam se oblačio, neću sada kažem ekstravagantno, ono, obučeš žuti šorc, obučeš, ne znam, zelenu majicu, žute čarape, naravno, ono, majka kad bi ti rekao bi te, brate, gde ideš, znači. Ali kao, koga briga, ono, obukao sam se taj dan kako sam slobodniji, nisam ja sad go došao, ja sam došao samo različitim bojama. I ljudi su pozvali, au, brate, kakav hipsteraj. Znaš, i to je to. Znači, kao, ne zna ništa o meni, nema pojma, brate, ništa ja znam, možda sam ja, ono, duduk, neki znam pet stvari o životu, i obukao sam samo tako, ne, brate, o kako.
kakav zašto, izvini, korak nazad, zašto je Big Bang Theory kao dobar po Štrebera? Mene to malo zbunjuje. Kao, okej, okay, Sheldon nađe ribu, kao fajn, ali u isto vrijeme imam utjecaj da ti ne smeješ sa njima, nego se smeješ njima. To je serija koja malo ismeva zapravo celu tu kulturu. Ja imam dosta problema s tom serijom, također, kao i, ono, slično kao što si ti opisao, ali sama činjenica da mainstream serija u najgledanijem terminu govori, bavi se temom četiri doktora nauka, je ultra weird. Znači, da ne ulazimo u kvalitet te serije, da ne ulazimo u to. Ti kad uđeš u nijanse, ta serija je užas, po mom mišljenju, jako konzervativna i problematična, zato što predstavlja te ljude služeći se nekim od najstrašnijih stereotipa ikada. I kao, ja imam problem s tim. Na stranu to što mi često nije zabavna i tako dalje. Ali samo činjenica da postoji ta serija je meni ono, i da je toliko uspešna, je meni jedno od tih velikih nerazrešenih pitanja. Ovaj, ali kažem opet, nije samo ta serija, postoji dosta momenata u popularnoj kulturi, mislim, evo da ću potpuno drugačiji primjer, Sherlock kao lik i naročito filmska, to jest ova sad BBC-eva produkcija Sherlocka, jedna od glavnih privlačnosti Sherlocka je to što je on je veoma nekonvencional, ali on je štreberčina, on je bukvalno ono... Znaš kako, znaš kako to gledam, ja, ljudi kako si stariji, sve više i više ceniš kako ljudi pričaju. To je moje neko mišljenje. Znači, ti kad si kao klinac, ja sećam spremnosti klikere, nema tu mnogo priče. Mi izađemo, ima svako svoje klikere, Portiž, ono, Meksikanac, postavimo ovaj, na trougao i to je to, nema priče. Znači, bukvalno kao da smo ono zaratili. Ovaj, i generalno igraš fudbal, uglavnom su neke proste priče, tako da. I onda kad se stariji, sve više i više ovaj, ceniš priče. Ti ljudi koji su, ajde, nazovi ih štreberi, nerd, su stvarno ljudi od kojih možeš dosta pametne stvari da čuješ. Ovaj, ja sam imao par puta, stvarno ne smatram sebe nešto pretarano nekom kao, često ljudi kao, brate, ti si sportska enciklopedija, sam se recimo išao na intervju da budem sportski komentator. To me mnogo, mnogo zanimalo. Pa zbog mog R nisam uspeo da prođem ovaj prvi ovaj intervju, ja nešam R i L i dobio sam tekst neki, ono, sad ovaj, dobio sam tekst nekog italijanskog igrača koji ima spojeno R i L. I ja to nisam mogao da izgovorim. Ovaj, glumac koji glumi Hellboya, to kažem uvek, znam kako se čovjek zove i preziva, zove se Ron, ali prezime ne mogu da mu izgovorim jer su R i L spojeno. Ja ne znam kako se zove taj glumac, ali nema veze. P-E-R-L-M-A-N, mogu tako da ga izgovorim. Jel futbaler, Pirlo, verovatno. Da, znači to je sve pakao. Ovaj, ali ti možeš mnogo pameti stvari da čuješ od tih ljudi. Oni su dosta elokventni, često su jako duhoviti. Ti ljudi su uglavnom često se šale na svoj račun, što je vrlo retko kod ljudi, onako. I naravno ima ljudi koji su potpuno introvertni. I to isto treba ceniti ovaj, u smislu da jednostavno nisu ekstrovertni, ali znaš, stvarno možda čuješ mnogo, mnogo pametnih stvari. Tako da definitivno ovo što si ti rekao, mislim da je i to doprinjelo ovaj, da ti ljudi možda koji su u osnovnoj školi bili možda malo više povučeni, ljudi su ih gledali onako, su posle negde, kako je to odmicao, bivali sve više i više interesantni ovaj, ljudima i ajde da kažem njihovoj okolini. To je... Ali šta je to što Štreber čini interesantnim? Je li to puko znanje, je li to nešto drugo? Mislim, jeste ikad razmišljali o tome kao šta je njihova supermoć? Supermoć Štrebera. Mislim, ja imam neku svoju teoriju, ali ne... Ajde, želim... baš me zanima. Mislim... Pa, zato što, šta je u stvari tu privlačno? Privlačno je to što nas ljude privlači kada vidimo da je neko strastven po pitanju bilo čega. Mi u stvari čujemo i vidimo strast. I na kraju dana nije bitno da li je to strast prema Transformers igračkama ili strast prema konjima. Na kraju dana to nije bitno dok god ti vidiš da neko gori zbog nečega. Yes. Ne znam, meni se čini da je to glavna fora. A Štreberi tekako umeju da budu strastveni i jesu u stvari svi Štreberi strastveni. Ovaj, a imaju i načine da to pokažu na vrlo očigledne, kao na primjer ti kad nekome pokažeš svoju kolekciju, na primjer u tvom primjeru kolekciju Transformersa, to je ono, niko ne može da ospori to kao jebote, ovaj lik je skupio ovo, pa šta to govori o njemu, šta je on sposoban još da uradi, znaš ono kao... E, da, to si dobro rekao, znaš, različite su reakcije. Mislim, bilo je reakcija socijalno ozbiljno smorio, znaš, dođu ti ljudi kao, dobro, kao, znaš, u fazonu, samo što mi ne kažu kao, brate, znaš. Mislim, ja sam dosta otvoren i direktan, oni su ljudi navikli da budu otvoreni i direktni sa mnom. I to mi je cool, a brate, znaš, realno se smoriš, kao. A šta si ti rekao? Pa kao, brate, to kao, su samo igračke, kao.
Kao, jesi ti dobar u glavu, to bi bilo. Znaš, e sad, ali imaš ljude koji dođu kod mene i sad ja sam stvarno dosta uložio napora radeći sa jednim momkom koji mi je radio tu policu, mi smo, on je to dizajnirao, mi smo stavljali LED svetla, mogli da budu LED svetla, jer ako je obično svetlo, topi se plastika, utiče na plastiku, zilio neki stvari ti tu, koji ugao svetla, kako se vidi, bla, bla, bla. Naravno, mislim, znaš, stvarno uložiš energiju. I onda ono, ja kad mi dođu gosti, ono, priruši se svetla i ja uparim ta svetla, ljudi su u fazonu, vrate, kao, wow. Znaš, kao, od moje žene, njena majka, kad je došla, bila u fazonu, vrate, konačno neka dnevna soba koja nije, ono, sterilna. Znaš, kao, slika, TV, tabure, ono, znaš, ono, sve isto, znaš, i kao, ovo, kao, malo ipak daje, i svako gleda iz neke svoje perspektive, estetički, ona estetika, nekog posjeti, ja kao brate, od kada nisam vidio Optimus Prime-a, to je, ja sam se ložio kod njega, imao sam igračku, naravno svi su izgubili negde, nikome to nije ostalo danas, ali svako ima drugačije reakcije i meni je to cool, meni je to kao akvarijum za ribice. Znači, bukvalno ja sam uvijek teo da imam akvarijum, moji nešto nisu bili kao spremni to meni da kupuju, sada sa decom, već ono kao razmišljamo možda više o psu nego o ribicama i onda sam bio u fazonu, mogu uveče lepo da sednem, kad svi zaspu, upalim sve, to malo pogledam, bacim pogled i to je meni okej, znaš. To je kao neki mali zen ono pri kraju dana, uz to da ja godišnje izdvajam određeno vreme da ja nabavljam te figure, jako ih je teško nabaviti, ne prodaju se ovde, prodaju se, ono, glavno to ide iz Japana, što sad sa koronom ide sve dosta teže. Tako da, eto, to je onako... Baš si me odlično namestio za sledeću podtemu u okviru svega ovoga. A to je činjenica da štreberi i kolekcionari nikad nisu sami, a to znači da uvek postoji neki community ljudi koji priča o stvarima, bavi se stvarima. Kako izgleda taj community, ajde, na primjer, u Transformersa, možda možemo da izvučemo i neke ono zakonitosti za sve te štreberske community-e. Recimo, kako u Srbiji danas to izgleda? Vidi, ti bi se iznenadio, mislim, forumi su bili uvek jako popularni kad se web pojavio kod nas i mogu da kažem, znači ne znam, od Burek foruma pa preko svih ostalih foruma koji su došli, možda i pre Burek ili posle toga, ali nekako to je mesto bilo gde su se ljudi okupljali, gde si mogao ono, mislim, to neko kaže, sad bit će grub, shit in, shit out, ali bukvalno imao si super informacija i imao si stvarno ono, džubr, znači da ljudi dođu i samo bi da hejtuju i tako da, ako znaš, a ja mislim da štreberi to jako dobro znaju da rade, da odvoje bitnog od nebitnog, ti si pobedio. I to mislim da je danas suština i s internet kontentom, da ti bukvalno odvojiš bitno od nebitnog i da znaš gde da fokusiraš svoju pažnju. I ja sam uletao taj jedan community i ta različitost ljudi, ja to nigde nisam mogu sebi da priuštim u tom trenutku. Gde ti pričaš sa advokatom, gde ti pričaš sa čovekom koji je ozbiljan lik, project manager u nekoj IT firmi, gde treći lik, moguće ne radi ništa, ono, bole ga ovo, uživa u životu, ja bavim se marketingom, ovo je potpuno različiti ljudi, spaja ih jedna stvar, ali to sad više nije jedna stvar, nego kad ti izađeš na prvo neko pivo, piće, tu kreće da se odmotava klub. I to ono što vam kažem, štreberi mogu da pričaju na različite teme. To je neko moje... I ono što je jako dobro, ja nikad nisam bio u situaciji kada sam na dejtu s nekom devojkom, da budem u situaciji da razmišljam, brate, šta da je pitam, znaš, ja došao sam do vremenske prognoze, sad mora pitam kao kakav je dan, znaš, eto kad mi se to dešalo, uvijek sam imao neku temu o kojoj smo mogli da pričamo, znaš. Da, ali ja se ponekad bojim, ono, uhvatim sebe i kao, je li ja zadnjih pola sata pričam, da, kao o nečemu, što je možda samo meni zanimljivo. Jest, jest, to je mnogo loš trip. Mislim, dešava mi se to, ali, znaš, kao, što kaže, pogreši čovjek. Pogreši čovjek, da. Community su dobri, ja sam pričao ranije s tobom, znači Lego je, recimo, jako dobar primjer. Mogu da kažem da Lego ima verovatno najjači community, možda i verovatno jači od Marvelovog community-a, nego jednostavno se to možda toliko ne vidi. Lego kao kompanija ima posebno deljenja koje su danas koji drugim delima koji se isključivo bave community-ama po celoj Evropi. Kod nas u Srbiji postoji nekoliko društva, nekoliko, znači ne jedno, nego nekoliko, ali ono da sam ja najviše, recimo, Lego društvo Skockani se zovu, jako zanimljivo ime, jako je cool ime, oni su, znaš, to su ljudi koji stvarno rade mnogo lepe stvari, znači oni organizuju humanitarne izložbe, edukuju ljude o igračkama, tu nikad nećeš vidjeti set koji vidiš na kutiji u Lego radnji, nego oni prave svoje kreacije i time pospešuju kreativnost kako kod dece, ali tako i kod roditelja, jer ti na neki način, ja sad imam situaciju kada sam, ja se danas mnogo lakše igram sa svojom decom,
nego što sam igrao moj otac. Moj otac je meni kupio igračku i ostavio igračku. Nije tu bilo neke, ono, što bi rekli marketari, tuve i komunikacije, nego ja ono, ostane sam sa igračkom i ti sad, ono, pričaš sam sa sobom. Pritom sam bio jedinac, da možda razumete taj trenutak. Ček sekund, ti si jedinac? Nisam. Ti imaš brata starijeg, tačno. Ja sam jedinac, pa sam... Pa sam sigrao sam. Tri cool Štrebera Fonovca jedinac. Jes, za malo. Mislim, znaš, vjerovatno znaš, ja sam stvarno pričao sam sa sobom. To je sad jedna stvar koju mogu da kažem. Ali, i onda ti community ne samo, ono, najbolja reklama od usta do usta. I ti community upravo to rade, ali to rade vrlo prirodno. I oni to ne pričaju, nego to što rade, to onda vidi puno ljudi. I meni je to mnogo cool. Zato što mislim da community generalno u Srbiji ima puno, dosta mi nismo ni svesni kakvih sve community-a ima. Ja sam nekom slučajnosti upao naravno u Transformers community, upoznao sam ljude čak iz Lego kluba Skockani, pričali smo o Lego kockicama, naravno na nivou na kom ja mogu da im priđem, jer ti ljudi su ipak ono, kako bih rekao, znaju dosta više i vrlo se ponose time. To isto zna da bude problem, znaš, znači, kada pričaš s nekim, a on zna previše o nekoj stvari i vrlo je ponosan na to što priča. I ako ti nisi na tom nekom nivou ili blizu toga, znaš. Da, ali reći ti jednu stvar vezano za ovo što si rekao malo pre. Od kako smo krenuli da radimo podcast i kad god se dohvatimo neke teme ili neke niše, bukvalno svaki put kao da propadneš kroz portal, otkriješ da postoji ceo svet stvari vezan za to, yes, za koje nikad nisi čuo. Mislim, bukvalno ono, za što god da se uhvatiš, ne znam, kreneš da istražuješ travel blogere, shvatiš aha, postoji bukvalno 100 ljudi u Srbiji koji su putovali oko sveta. Yes. Kreneš da istražuješ, znaš, tako što god kreneš da istražuješ, ne znam, društvene igre, shvatiš da postoje ljudi u Srbiji koji se baš ozbiljno bave društvenim igrama na tom nivou da ih i oni prave. Ne znam, čega god se dohvatiš, shvatiš da postoji ceo taj svet. Ali mislim da je ovo važno, naročito za mlade ljude, na primjer koji krenu u školu ili ono što te u životu svakako sačeka, to je škola, fakultet, te stvari, i ono ne pronađu se u tome. Jednostavno, to što je nekako taj kalup koji je napravio nije za njih, ne ispunjava ih to što rade, ne ispunjava ih to. Mislim da je utešno znati da postoje neki drugi svetovi u koji mogu da se ubace i da tamo ono, upoznaju ljude možda sličnije sebi. Da, rekao si suštinu. Kod tebe je bio Marko, ja mislim Marko Jeftić, baš je govorio o dizajn tih knjigi i ja mislim da su u njegovoj knjizi na par mesta, u stvari možda čak na jedno 7-8 mesta, priča koliko je bitna radoznalost. U svemu što radiš, znači mnogo, mnogo bitno da ti iz te radoznalosti sve negde proističe to. Ja sam, čak i kad sam par puta predavao na fakultetu i svoju decu učim, pokušam da ih učim, što su još mali, ali to mislim da mi ide okej, da budu jako radoznali. Šta znači radoznalost? Ti kad si radoznao, tebi se otvaraju mnoge stvari. Jednostavno, ja kad sam prelazio iz osnovne u srednju, nisam znao šta ću da radim. Ali to ne je razloga zato što ja kao nisam znao šta ću raditi, nego sam mnogo stvari radio. I mnogo stvari me zanimalo. I sad mama mi kaže, pa bi bio lekar. Pa rekao, mama, možda bi voleo, to mi zvuči zanimljivo, a mi zvuči zanimljivo možda i ova ekonomija kao pare, ja sam skupljio pare, pa kao to mi je cool, pa kao naš, možda gimnazija, čuo sam gimnaziju da cool ljudi, tu može se priča o sportu i da budeš u sportskom timu, blala. I sad naš, ti u jednom trenutku imaš pojma. I srednju na fakultet, na FON, dobio sam sad, tad se to zvala, sad ono, ubiće me sa FON-a ljudi, ono, a kuma mi je tamo asistent, mi smo zvali produžena gimnazija. Pa da, to je najbolji opis FON-a, ne može bolje. Znaš, zato što ti ono dođeš i ja, kum je pričao sa mnom i kao, je bi išao na ETF, idealan faks za Štrebera. ETF. To ti ono, čale moj, rekao, to kume, ETF, super, bit će tu posla, sve super. Onda je meni kum rekao, ja znam, ali da znaš da je mnogo težak fakultet i ima dosta nekih stvari koje ja mislim da tebe ne zanimaju. Elektronika i to. Ja to nikad nisam nešto stvarno bio u tome. Ja sam odustao od ETF-a i stvarno mislim da sam napravio pravi potez, otišao sam na FON. Je mi on negde dodatno raširio neke stvari, možda čak i previše, ali negde, znaš, skapiraš da ta radoznalost je ono što te vozi i ja znam da tebe zanima zilion stvari, bukvalno. Ja s tobom mogu da pričam ono 10 stvari, sigurno, ali to u jednom trenutku zna da bude opterećenje. U smislu da, gde je ta radoznalost, onda ti ljudi govori, moraš da imaš fokus. Kao, fokus je jako bitan i to je onda teško pomiriti te dve stvari. Dugo se smatralo da je za ono konvencionalni uspeh u karijeri, u školovanju bitan fokus, ali ja zapravo mislim da je došlo do određene promene paradigme i da mi sve više živimo u svetu gde
koji vrlo jasno nagrađuje ljude koji mogu da naprave linkove između veoma nefokusiranih stvari. Jeste. Što zvuči, znam, dosta abstraktno, ali to je moja uloga u ovom podcastu, da lupim nešto što zvuči abstraktno i ostanem živ. Ne, ali probat ću da objasnim. Znači, ti si rekao kao tebe interesuje dosta stvari. Da. Kada kreneš i istražuješ baš dosta različitih stvari, shvatiš da su veoma različite stvari u nekim stvarima jako slične. I da nešto što je zapravo jako važan koncept u istoriji, proučavanje, na primjer, istorije, recimo, je, možeš da ga primeniš jako dobro u komunikaciji, jer je nešto što je u gamingu važan koncept, neko je iz nekog razloga u gamingu prokinuo u tu oblast, možeš ludilo dobro da primeniš na organizaciju sopstvenog vremena. Lupam sada, ali jednostavno ono, u nekom momentu te stvari kreću da klikću, kreću da grade nekakvu sliku, i to ti daje određenu prednost, ja mislim, u poslu i u životu, da razmišljaš ono šire, ali takođe te čini empatičnijom osobom. Zato što kada se dotakneš mnogo različitih stvari, imaš mnogo više strpljenja za različite ljude i mnogo više možeš da razumeš različite nekakve ljudska iskustva. To meni kažu, kao može se svaki, znaš, kao to ja često dobijem, stvarno imam pričam o sebi, ali ako nešto mi ljudi stalno govore, oni mi kažu, kao brate, ti možeš se svaki, kao negde se uklopiš. I kad sam dolazio prvi put u korporaciju, nikad nisam bio u korporaciji i bio mi jedini strah kako ću se naviti, znaš, malo okruženje, ipak tu ono, pritom vidite kako sam ja obučen, ja sam jako slično došao prije dana na posao, tako ono su mi već ljudi ono s džordankama, farmerke, neka majica, ono. Ali imao si predrasu da će svi drugi biti drugačiji, jel da? A jesam, imao sam neku mini predrasu, nije baš velika, bila je mini predrasu, jer naša korporacija uvek nekako bije taj vibe. Sam bio u varijanti, kao, brate, ono, mogu ja se prilagoditi, mogu da uđem gde god, znaš, ono. I tako je bilo, vrlo brzo sam se prilagodio i ljudi su me bukvalno prihvatili takav kakav jesam. Naravno, nekad se desi da kad dođe malo slobodnije obučeno, ljudi kažu, brate, kao, naš, ovo ipak bio petak, a danas je ponedeljak, naš. Imamo sastanak. Mislim da to si lepo rekao. Ja mislim da ta empatija je po meni, pored ove radoznalosti, svega što smo pričali, toliko jedna osobina u kojoj svi pričaju, a to, ja je toliko malo vidim, posebno našto, možda sam sad previše pesimističan, ali mislim da je stvarno tako. Ja mislim da je pomalo u poslednjih nekoliko meseci situacija u kojoj smo se našli počela da ono izbacuje empatiju na površinu i da smo počeli više da pričamo kao društvo, meni se čini, ispravim ako grešim, ali čini mi se da više pričamo o empatiji. E sad, pričanje o empatiji i actually bivanje empatiča nije baš isto, ali isto kao kod Big Bang teorija, samo činjenica da to postoji, naš, je dobra već, kako se zove. Inače, postoji jedna, cijela ova naša tema je očigledno nešto između štreberstva, kolekcionarstva, svih tih stvari, ali postoji jedna serija koja je, čini se, promijenila igru u ovom smislu i o kojoj svi pričaju kada krenu da istražuju ovu temu, svi referiraju tu seriju. Da li znate o kojoj seriji reč? Pa ja ne bi da lupim ovo, Znaš ti? Ne. Znači, očekujem ono History Channel fazom. Ne, postoji ceo trend kao krenete da googlate, postoji ceo trend autora koji pišu o Rise of the Nerd Culture, to je kao cela stvar. Serija Stranger Things. I da. Ne znam da li si gledao Stranger Things. Ja, vidi, ja dosta kada pričam s ljudima, oni, znajući onda moj background, ja im kažem da neke stvari nisam pogledao. A jedna među njima je Stranger Things. Ono su ljudi fuzo, brate, kao nema poveća. Još bolje. Znaš, kao kako, znaš, ali nisam stvarno, mogu da kažem, neću da lažem, nisam. Mislim da treba pogledaš, zato što Stranger Things, definitivna serija koja slavi, ajde recimo, otpadnike od društva, ti isto nisi gledao, da? To su. Jer to su klinci koji su ono čudaci, oni su glavni likovi, ali imala neverovatne neke posledice te serije. Sad, jedna od glavnih fora, mislim, nije glavnih fora, ali jedna od sitnih fora u toj seriji je da likovi te serije igraju D&D, ono, Dungeons and Dragons. I za veliki broj ljudi, kao D&D je, prvo veliki ljudi ne znaš, nikad nije čuo za D&D. Da, mislim da moraš da objasniš šta je D&D. Da bi bio okej. Znači, ako ste ikad vidjeli ljude koji sede za stolom, igraju ono jako komplikovanu društvenu igru, gde bacaju kockice i glume neke karaktere i kažu, napadam orka svojim velikim mačem i onda bace kocku, to je D&D, znači... Sliču kao jam, samo sa zmajevima i sa nekim rečenicama koje baš nisu.
kako se zove, i recimo zanimljiva stvar je da zbog toga što glavni likovi igraju D&D, dosta ljudi, to je ta moć Netflixa kao globalne streaming platforme, dosta ljudi i dosta mladih ljudi se naprosno zainteresuju, čekaj, šta je taj D&D, toliko priča o tome, zvuči zanimljivo. Ne moram da vam pričam da Stranger Things apsolutno nije prvi pop culture fenomen koji je pomenuo D&D, postoji ih mnogo, ali nekako su oni valjda uspeli tako nekako to izbaciti u prvi plan. I ne možete da verujete recimo koliko je ta činjenica da se D&D pominje u Stranger Thingsu, svi D&D community širom sveta su buknuli. Svi biznisi širom sveta, biznisi koji su zasnovani na neki način na D&D-u, od pravljenja figurica, preko pravljenja kockica, preko likova koji crtaju mape, postoji ceo užasno razgranat spektar zanimanja u vezi s tim. Svi su eksplodirali. Content kreatori koji prave sadržaj u vezi sa D&D-em, ono, od streamovanja D&D-a preko bilo kakvog sadržaja D&D-u ili pišu priče za D&D i tako dalje, svi su eksplodirali. I onda sam ja pomislio kao, da se vratim na malo pređašnju pointu, da su štreberi strastveni, to znači da ako bi njihovu strast usmerio u pravom smeru, da, oni bi mogli da urade neke neverovatne stvari, ali između ostalog, iz konteksta poslovanja, iz konteksta biznisa, oni bi bili spremni da potroše puno kinte. I onda sam pomislio... To si pravo. Da. I onda sam pomislio... Imaju neke sulude poteze. Da. Pa kao ti malo prošto kažeš, ti Transformersi koštaju puno novca. I onda sam pomislio da li je kompanija koja je zapravo vlasnica D&D franšize, zove se Wizards of the Coast ili tako nešto, da li su oni, kako bih rekao, znači, da li je to njihov svestan potez, izgleda da nije, nisam našao takve podatke, ali je neverovatno da zbog toga što je nešto tako izašlo u popularnu kulturu, oni su... Ja mogu sad samo da nagađam koliko novca zaradili i koliko je ono D&D otišao. Novac je veliki, sigurno. I pomenuo si Lego, ali nije Lego jedini biznis koji gradi na štreberskoj strasti, koji prodaje štreberima. Ono, Disney i Disney, franšize koje posjeduje Disney. Apsolutno. Mislim, Marvel koji je kao, mi pričamo o tome kao, ne znam, stripovi su recimo, kad zamišljaš štrebera, stripovi su jedno ono, štreber čita stripove. Da pogledaš koji su najpopularniji filmovi na svetu danas, pa uglavnom su zasnovani na tim istim stripovima. Jeste. Tako da ono, meni je to recimo jako zanimljiva tema. Jeste, da, cijela ta, sad si pomenuo stripovi su jako zanimljivi i ja moram da kažem, postoji to neko sveto trojstvo, u smislu da imaš s jedne strane animirane serije i ajde da kažemo crtane filmove, imaš igračke i imaš stripove. Mm-hmm. I često se dešava da kada se snima određeni film, da se on malo ostupi ili malo više od stripa. To se neretko dešava i onda imaš ceo community koji prati stripove, koji su fazonovo, vrate, kao, ovo kao nije Marvel. Nije. A izvini, samo kratko te prekinem, imali smo gosta u podcastu koji je baš veliki, veliki stručnjak za stripove i donekle sam naslutio koliko je strip community neprašta, baš su striktni. Ja sam imao kolegu na poslu, to je vrlo zanimljivo, ja ulazim u korporaciju i imaš sad varijantu da imaš kao dobiješ svog buddy-a. To je onako lepo, kao, buddy se zove lik koji te prati prvi 4-5 nedelja da bi znao gde da odeš u toalet, kafu da napraviš, da se ne zagubiš u firmi, pošto su sve korporacije u varijantu kao neki panov lavirint. I mi pričamo i on me pita kao, čime se baviš, ja mu kažem, pa ne znam, skupljam igračke, ovako, skupljaš igračke. I sad kad je on rekao skupljaš igračke, ja sam vidio da sam uhvatio njegovu pažnju. I rekao, koje igračke skupljaš? Pa rekao, Transformers. I skupljam malo i Marvele i to, ma svašta nešto skupljam. Pritom ja, moj radni sto, kada dođem na radno mjesto, je pun igračaka. Znam, zato što si nekad kačio. Jest. Gde ljudi mi su isto u fazonu, vrate, kao, ali prvi komentar je ko briše prašinu, znaš. Znaš, standardno, kad prikazaš neku veliku ideju, onda te neko pita kao, vrate, a šta je s onom crnom bojom, mislim, tako neko. Ali dobro, nije bitno. I ja mu kažem, dobro, kao, šta ti radiš, kao, ja sam kolekcionar stripova. I to je to, mislim. Znači ukačili smo se odmah i sad onda on meni objašnjava ceo DC serijal, kako se pravio Batman, da su filmovi u ovim delima odstupili, da ima takvih tih priča i ja bukvalno krećem da spoznajem novi svet. I ja iskreno ne poznajem stripove toliko. Žao mi što to kažem, ali čitao sam ih, ali nisam baš neki ni blizu kao što ljudi znaju da budu. I stripovi su ono što sam ti rekao, jako dobro tlo za testiranje. Zato što ove tri stvari najjeftinije je da praviš strip. I onda kad izbacuješ nekog novog junaka ili bilo šta novo, ti ga stavljaš u strip. I onda gledaš kako ljudi reaguju i ako je to onda okej. Ja sam sad dobio knjigu za rođendan od naravno, meni kupiti pokon je vrlo lako. Ja sam dobio sam neku grafičku novelu
istorija Transformersa gde se baš to kaže. Ove, gde je taj čovjek, recimo Bob Budijanski, koji je radio, koji je iz Marvela radio Transformer slikove, on upravo to kaže. Znači, najlakše je testirati lika u stripu. Jer sve ostalo je mnogo skupo. I jako je veliki pritisak. Praviti prototip igračke, raditi testove, izbaciti na tržište, pakao. Takođe, u to vreme snimiti onako animaciju, vama se to čini kao jednostavna animacija, ali u to vreme sa tom tehnologijom koje je bilo, to je bilo jako teško. Tako da stripovi su stvarno zaslužni za mnogo stvari i jako ih često ljudi stavljaju u neki drugi plan, to je bar moj utisak. U smislu uvek je ono igračke, filmovi, ali stripovi su stvarno ono, i ljudi koji vole stripove znaju mnogo više, recimo, od mene, ja jesam fan, ali ja kad sednem s nekim ko čita stripove i ko zna stripove, veruj mi, ja bukvalno se osjećam kao, brate, šta ja radim kao ovi ljudi. Stvarno, ovaj, znaju dosta toga. Da, stripovi, da, definitivno ostavljaju takav utisak. Ali sad nešto razmišljam o toj cross-platformnosti štreberstva. Mm. I zapravo ti to danas imaš i u biznisu i u nekim najbazičnijim stvarima. Ne znam, čak su influenceri skontali da, ok, gotive te ljudi, imaju neku strast uvezi s tobom, pa evo, merch sa mojim imenom ili tako nešto, to prolazi. Ali zapravo, to možda ode mnogo dalje. Mm. I sad, recimo, jedan od mojih omiljenih primjera je igrica League of Legends, koja je zapravo kompjuterska igrica. Međutim, u nekom momentu oni su počeli da objavljuju svoje animirane, ono kao kratke animirane filmove o svojim likovima i da na taj način, pošto ti u osnovi to ne moraš ništa da znaš, ti u osnovi uđeš u igricu i samo kreneš da igraš, kao bilo koja igrica, pucaš se i to je to. Međutim, postoji nešto se zove lore, što je kao priča o likovima i o svetu u kojem oni funkcionišu. I onda oni su krenuli da snimaju te kratke, to jest animiraju te kratke filmove o tim čempovima, to jest herojima. I onda ti malo krenaš da ulaziš u to. Onda su krenuli da izbacuju figurice, naravno, pa ti sad ako voliš nekog posebnog heroja, možeš kupiš njegovu figuricu i tako dalje. Pa je to postalo zanimljivo. U nekom momentu su objavili da rade na svom dugoročnijem projektu animiranog serijala. Tako je. U nekom momentu su zajedno sa Marvelom krenuli da izbacuju svoje stripove. Znači, zamisli sad to partnerstvo, jedna kompjuterska igra i Marvel zajedno izbacuje stripove koji su u stvari, svaki taj strip je origin story jednog od heroja. I bukvalno razmišljam ono, nebo je granica, bukvalno oni mogu sad da urade bilo šta, ne znam, mogu da imaju zabavni park sa svojim herojima. Mislim da je ovo nešto što brendovi generalno ne kapiraju i sad se ono vraćam pomalo pričam kao celu tu stvar marketinške struke, da ti ako u stvari ubodeš kod ljudi i probudiš tu pravu strast, to je čačneš ih sa nečim što je njima važno. Oni će biti spremni, neki od njih, će biti spremni jako daleko da odu za tu stvar. Ja, pošto se bavim marketingom i definitivno uvijek pokušavam, kada pričam s ljudima, poznata sam po tim nekim vrlo prostim poređenjima, da pokušam ljudima da objasnim upravo ove stvari koje ti mm-hmm. pričaš. Kada se pojavio Infinity War i kada su se pojavili Avengersi, počeli su da gledaju, Marvel su počeli da gledaju ljudi koji do tada zapravo apsolutno nisu imali pojma šta je to, niti su ikad imali interesovanje. Mm-hmm. Znači, apsolutno ih to nije zanimalo, neki superheroji lete vamo tamo, nije to prava kinematografija. I to je to, naravno, ako mene pitaš, nije to klasična kinematografija, ali napravio tačno za određenu specijalnu ciljnu grupu. Ne može se uporediti s nekim ozbiljnim filmovima, ne znam, tako dalje. Ali, sa jedne strane, je taj film uspeo da dohvati ve široku ciljnu grupu. Mm-hmm. I onda su ljudi krenuli da gledaju od početka filmova. Mm-hmm. Su bili u fazonu, osjećaju se malo bez veze, jer ne znaju sve, a gledalo im se. E, to je, tako je recimo moj kum, ono, bukvalno, on njega to nije zanimalo, on je otišao na taj film i rekao je, vidi, ovo je stvarno okej. Okay. E sad, tu imaš nekoliko stvari, ja kada sam čitao malo više o tome, Amerikanci su to među prima skapirali, a verovatno pre toga Japanci. Japanci su nekako ono, sve došli iz Japana. Oni su sve skapirali 20 godina pre nas. Znači, bukvalno, oni su ono, ja i danas kažem, mislim su oni Kinezi najpametniji ljudi na svetu. Znači, to je uz Indice, verovatno. Znači, taj narod, ja mislim, sve što ti vidiš danas je verovatno u nekom trenutku, mi znali ili ne znali, došlo odatle. I oni su skapirali, naravno, pre Amerikancima da moraš da imaš good guy, bad guy. I ti se imaš dosta filmova gde si imao dobrog good guy-a, ko nemaš bad guy-a, dobrog film nije dobro. To jednostavno nije to. I kada stvarno pogledaš crtane filmove naše mladosti, imao si sa jedne strane Ninja Kornjače, imao si Kranga i Shredera. Dva vrlo ozbiljna negativca i jako bitan moment humora. To je, mislim, rekao, da li je rekao Schwarzenegger, kad su ga intervjuili, si u jednom trenutku, pitali su ga kao šta je dobro za akcioni
film. I on sad, vi ćete vjerojatno dočekati da ja, da ja kažem mišići, akcije, razbijanje, sve. To je bitan dobar humor. Ovaj, i to, je, to, to si sve negde imao i sa Transformersima i nadalje sa svim ostalim nekim crtanim filmom i to je uspod uradi Infinity War gde je ubacio Thanosa. Gde se ti u jednom trenutku su stvarno se ljudi zalepili za Thanosa. Meni je Josh Brolin njega odigrao ga je ono. Sad ako neće nikad dobiti Oscara za takav film, ali stvarno je gluma i sve to što on uradio, yes, podiglo taj lik na jedan viši nivo. I to je pomoglo celoj franšizi. E sad, vraćam se na storytelling koji svi marketari pričaju i meni je više ono, bukvalno, uši su mi pune toga. Avengersi su građeni tako da je svaki film, oni su prvo krenuli od pojedinačnih junaka, ali svaki bio film veza jedan na drugi. Hmm. I u nekim filmima se povlačio Thanos, u nekima Guardians of the Galaxy, srešćemo se Thanos i ja, ne znam, kroz lupam 3 godine, i na kraju su to sve lepo objedinili u jednom filmu i to je bila kruna. Bukvalno, kruna svega. Ima jedan YouTube klip gde braća Russo koji su producirali te filmu objašnjavaju koliko je to detalja da pravi fanovi znaju koliko, kako je ta priča se gradila. Hmm. I onda imaš poređene DC Comics koji uzmu, naprave onaj nesrećni ovaj film sa Will Smithom i sa svim onim junacima koji su strpali u jedan film, bez da su pre toga ispričali priču o tim junacima. Imaš regularnog čovjeka koji sedne i gleda taj film i u fazonu je, šta je ovo? Znaš kao, šta se ovde dešava? I onda su krenuli oni unazad i tu je bila neka greška. Na stranu Batman, koji je uvek bio po meni najozbiljniji film sa najozbiljnijom tematikom, ali jednostavno taj storytelling je jako bitan i to nije nešto što je ovako, nego to se gradi. Ti najbolje znaš i kad pričaš sa klijentima, ti možda imaš te neke boom kampanje, viralne videoklipove, ali stvarno oni brendovi koji rade, najbitnija stvar da radiš u kontinuitetu. To je što mislim da... Pa uopšte da razumeš da postoji, pazi, bitna poenta se krije u samom nazivu, to je Marvel Cinematic Universe, znači sama činjenica da si ti prepoznao da je to neki jedan univerzum stvari koje ćeš ti da gradiš, to je jako dugoročna odluka. Sve u vezi sa tim je dugoročno. I to je nešto što, opet, štreberi vole dugoročnost, zato što ako ti snimaš 10 filmova, ti imaš 1000 miliona prilika da ono, milion detalja tu sakriješ. Jest. Mislim, ne moram da ulazim uopšte u te stvari toliko detaljno, tako da to je odlično izvedeno. Ono što mene više intrigira i što mislim da je još luđa priča je Joker, zato što je Joker strip junak i to negativac koji je, kako bih rekao, ok, bitan je Joker, to jeste jedan od najlegendarnijih negativaca, ali da je me neko rekao pre par godina, izaći će film o Jokeru i to će biti najgledaniji film u svim bioskopima i oborit će sve rekorde gledanosti, svaki prosečan lik, tvoja mama će gledati taj film i misli će da je najbolji film na svijetu. Evo, ja ću ti reći ovo zanimljivu priču. Ja još nisam pogledao taj film. Ne. Wow. Da, to je vrlo zanimljivo. Znači, i postoje neka dva filma koje mene sad ganjaju, jedan je bio Schindlerova lista. Ja sam neka stvarno mnogo filmova gledao i nikad nisam pogledao Schindlerovu listu. Uvijek kad prečao, moja maja mi kaže, da, ba, ti si došao Schindlerovu listu. Znači, ja kao, dobro, okej. Okay. Na kraju sam stvarno pogledao taj film. Joker mi još stoji onako na nekoj to-do listi, nisam ga još pogledao, ali sam baš za njegov lik ušao u stripove. Je me zanimalo. Recimo, on, Venom, Batman, svi ti ljudi koji su imali kao neku tu mračnu prošlost i tako da su vrlo zanimljivi da ih pogledaš kroz strip. Znaš, nisam sigurno išao da gledam, recimo, Tora. Ne, to mi nije bilo zanimljivo, znaš. Ne kažem, neko je zanimljiv taj lik, ali jednostavno meni je Batman, Joker, Venom su mi bili zanimljivi iz te neke perspektive. I kad sam pročitao stripove neke i kad sam skapirao kako je zapravo nastao Joker i kad sam čuo da će da ga glumi Joaquin Phoenix, ja sam rekao, Maji, vidi, on će dobiti Oscar za ovo. Bukvalno rekao sam, znači, ovaj film će da pokida. Jer znajući kako Phoenix glumi i znajući celu priču, ja sam rekao, mislim, ovo DC ne može da usere. Znači, bukvalno sam tako rekao. Ne, ovo... Čak da, ni DC. Da, čak da. Na ovo ne može, mislim, ovo, na, ovo, ako ovo usere, onda bolje, znači, ne može. Sad izvinim na prostim rečima, ali stvarno je bukvalno, tako sam ovaj zamišljao to i stvarno sam rekao, ovo će bude dobar film. Evo, nisam ga još pogledao i vidim da su različite, da su vrlo kontradiktorni komentari, ali mislim da gledajući onako reakcije ljudi, mislim da je takav ljudi, ono, da ih je dotako na ovaj ili onaj način. Ma da, pa možeš ti tom filmu da sudiš na razne načine, ali činjenica da je takav jedan film, ono, to je taj mainstream, to je ludilo. Tebi je mainstream film o ludaku, ultra mračni film o ludaku, koji je strip junak i njegov origin story, mislim,
ko bi ikada predvideo komercijalni uspeh toga, ne zvuči jednostavno kao da će da funkcioniše ta priča. Ali recimo, sve više ima takvih priča i sve više ima tih takozvanih black swan, ono, success priča u smislu nikada ne bi rekao da će to da uspe, a onda to uspe. I meni je strašno zanimljiva ta jedna, dotakli smo se toga u jednom podcastu, poenta koja dolazi sa Netflixom. Mislim da jedan stari televizijski pisac, to je pisac koji je radio dosta projekata za televiziju, kaže da je Netflix i zapravo ovo celo doba u kojoj mi živimo donelo jednu baš veliku promenu u načinu na koji mi pričamo priče. A zapravo promena je sledeća. Učili smo desetinama godina kako da ispričamo priču tako da je svi mogu razumeti, da se svi mogu s njom poistovetiti. Ne znam, otuda serije kao što su Prijatelji ili ne znam, sad malo mi ne radi mozak, ali sve te dvije veliki televizijski projekti. Jasno. I učili smo kako da napišemo i ispričamo priču koju svako može da razume. Onda su došle streaming platforme i ti različiti servisi koji su u stvari omogućili da ispričamo stotine baš malih priča koje niko ne može da razume, sem baš tačno samo tih ljudi kojima su one namenjene. Bravo. I to je u stvari unlockovalo, to jest omogućilo gomili kreativaca koji se nikada ne bi mogli izraziti, koji nikada ne bi mogli da pronađu ono svoj način i svoj kanal, omogućilo da ispričaju neke potpuno lude priče. I šta se onda desilo? Onda su te potpuno lude i male priče, kao Stranger Things, kojim kad bih vam sad opisao čemu je serija, bih opet rekli nema šanse za uspeh, onda su te male stvari postale globalno poznate i onda su opet u drugom talasu otključale gomilu kreativaca da sada na jednom većem skejlu pričaju neke hrabre, ono, lude priče. Meni je to ludilo. Jesi, tu si, ja mislim, ono, bukvalno, ono, svak, ono, super, ubio si par suština, ono, i ja mislim da je ovo možda čak i najbolja u smislu da kada pričaš neku priču površno, iza svakoga ta priča ne može bude dobra. Mm. Jednostavno, mislim, ne može da bude dobra, može ona da bude dobra, ali malo mi je previše light i nije to to. Kao sad kad treba da izađeš ono negde i sad ti kažu, brate, šobitno, gde sad sam na poslu, budi, brate, ono, političan, budi, okej, okay, razmisli, izbroj do 10, ono, ismrskaj sve prste na rukama, smiri se, to je to. Ali kad stvarno želiš da ispričaš priču, onda to mora da bude kako treba ta priča da se ispriča i to što si rekao, bukvalno ja sad gledam kada uzem, nažalost sad kad sam dobio decu nemam puno vremena da gledam, ali ti sad kad uđeš posebno na Netflix, koji su počeli da proizvode tonu sadržaja i kažu ljudi, pa da ova serija je bez veze, ma nema veze, iz kvantiteta će doći kvalitet. Mm-hmm. Znači, to nije sada da se sad serije snimaju po desetinama godine, izbaciš jednu seriju. Mi kad smo bili klinci, bio je DCX. To je to. Zvono kao spas. Zaštite serije. Naravno. Pa mislim, ko ne zna, zato što je posle ova jedna glumila u Showgirls, koji je ono, jedan najpoznatiji film u tom periodu. Znači, jednostavno, imao si par serija. Danas ja uđem i ja ne znam šta da gledam. Ali sa jedne strane ti sad imaš, evo, pre neki dan mi je palo na pamet, teo bih da gledam nešto o hrani. Mhm. Ja sam ono, ti znaš, ja volim hranu i ne volim da spremam i da kuvam toliko, ali volim hranu iz razloga da ono saznam nešto više, da probam i tako dalje. Ti na Netflixu imaš čitav serijal, street food hrane. Znači, ne hranu u restoranima, ne to, nego street food Asia, street food South America. Znači, ti bukvalno možeš da vidiš neke, što ti kažeš, neispričane priče. Mm. O nekoj bakici u Brazilu, koja tačno sprema određeno brazilski specialitet na određen način i kako je ona uspela da postane svetski popularna. To je meni cool. Jer možda neko, većinu ljudi to ne zanima, ali mene to, što ti kažeš, jako zanima. To mi je baš cool. I onda te male priče probude neke veće priče. I mislim da je to cool i mislim da treba da naviknemo da budemo oštri, da budemo direktni u komunikaciji. Ja uvek kad sam išao kod klijenata na sastanke, kad sam bio u agenciji, bio sam uvek, hajde, ajde ispričamo priču. Znaš kao, aj stvarno da ispričamo priču. Mislim, možemo pričamo o nja, ali kao, ajde baš da idemo u centar. Tako da, mislim da je... Dobro, naravno, nekada je teže, brendovi svako imaju tu dodatnu... Apsolutno, pa naravno. Dodatno breme. Voleli bi oni da ispričaju autentičnu priču, ali jednostavno... Jeste. Neke stvari im nisu dostupne, ali sad sve vreme dok pričamo razmišljam, ne znam koliko si ti uopšte u tom, koliko si upao u tu ludnicu oko TikToka i današnjih YouTubera i tako dalje,
A razmišljam o tome koliko je u stvari postoji jedna kontradiktornost i interesuje me tvoje mišljenje, jer skoro da ne znam nikoga ko više od tebe, ono pasionirano gleda određene youtubere i sad ide TikToker. Poznati TikToker, da, poznati TikToker. Sve pokušavam, ne kažem to, ali realno da, TikTok influencer. Kaži kako sam upisan, brate. Uradi to do kraja. Da, znači Igor Radule, naš kolega koji je poznati TikToker, sada već jedan od najpoznatijih. Ali ti kad pomisliš na YouTube i pomisliš na sve te stvari, pomisliš na gomilu nekih površnih klinaca koji urlaju u kameru. A zapravo kad malo razmislim, cela ta youtuberska, kreatorska, ajde sad influencerska struktura ljudi je ozbiljno enablovala ono štrebere u nekom širem smislu. I uopšte tu ideju da postoje stvari koje je vredno ono, istražiti dalje. Mislim, ne znam je li to tvoj utisak, ali ja sam mnogo nahranio svoj štreberski duh na YouTube-u. Pa nisam siguran, misliš da je Baka Prasa enablovao gaming štrebere? Pa on možda nije baš anime. Najbolji primer. Možda nije baš najbolji primer, ali recimo PewDiePie bi bio dobar primer, aha, čini mi se. Zato što, pored toga što je, evo, sličan primjer, pa isto taj lik koji igra igrice i vrišti, kako bi neko to možda opisao. Ali, iskreno, ja sam baš mnogo naučio od njega, bret. I naučio sam od njega, ne samo što sam mnogo naučio konkretnih stvari, nego sam naučio o tome, na neki način, ne mogu kaži da sam naučio, da je okej pričati o tim stvarima otvoreno. Mislim, meni je ludilo činjenica da PewDiePie radi book reviews. Znam da se to zakačio. U jednom momentu je PewDiePie krenuo da snima videe u kojima on priča o knjigama koje je pročitao. I koliko su ti videi, jesu bili uspješni, koliko su imali pregleda? Pa možda malo manje nego prosječan video, zavisi kako koji. Ali sad zamisli PewDiePie koji objašnjava da je čitao neko filozofsko delo i snimi 45 minuta video o Sokratu. O da. Znaš što i to gledaju tako milioni ljudi. Da. Ja gledam uvijek. Uopšte neću da ulazi kakav je koji sa ljudi pričaju o različitim tuberima, on je ovakav, on je onakav. Mislim, definitivno svako ko je uspio da na toj sceni napravi nešto je po meni za svaku pohvalu. Ulazit ćete sad u sve te neke skandale koji su se desili, ne sad samo sa Bakom Prasom, nego ja mislim da su ih svi imali, mislim, ono, do običnih ono, pevača, glumaca, do, ne znam, tubera u Americi. Ali jednostavno ti ljudi prave sadržaj, imali su svoj neki razvojni put, u smislu da su krenuli sa nekim možda sadržajem i onda se to možda razvilo. Meni je cool da oni koriste svoju platformu da možda promovišu neke vrednosti koje drugi ljudi ne bi mogli da urade. Kada bi ti stavio čoveka koji čita poeziju sa filozofskog fakulteta, znači recimo moj tast piše sjajnu poeziju, znaš, poezija je jedna mnogo lepa stvar koju ljudi danas, mislim da, znaš, ja kad kažem, sada bih rekao da sam čitao Jesenjina kad sam bio klinac, bio bi u fazonu, brat, znaš, koji si ludio, znaš, ko bolje si čitao, ono, ne, si čitao još Sestre Bronte, samo mi reci, to je to, znaš. Mislim, da koriste svoju platformu da promovišu takve neke vrednosti, to mi je jako cool, jer ja mogu da budem PewDiePie, ja mogu da imam 6 boja na glavi u frizure, mogu da napravim neki skandal, mogu da zarađujem više od nekog NFL igrača u Americi, ali s vremena na vreme mogu da iskoristim svoju platformu da zapravo kažem šta imam u nekim drugim stvarima i da se malo dotaknem svog privatnog života i kažem više neku temu filozofske knjige ili šta god. To mi je cool. Ali što je najveće, mislim da PewDiePie to nije uradio iz altruizma, nego bukvalno iz gasa, sobstvenog što se zainteresuje za tu stvar. Apsolutno. PewDiePie je prešao igricu, ono, bukvalno radi što mu je zanimljivo. Tako i to je to, jer radi to 10 godina i kao ne možeš da imaš ofarbanu kosu i vrištiš na horror igricu 10 godina. Mislim ofarbana kosa, ja radi svog zdravlja. Znači ja sam to objašnjavao ljudima, kao ljudi mora da prestanu da razmišljaju klasičnim stereotipama koji su vezani za fizički izgled. Kad se ofarba kosa, ne znači da je čovjek lud. Jednostavno ne znači. Nadam se. Naš. Znači ti si se ofarbao u, jel tako, naš? U plavo, da, tako da, je, skoro. U plavo. I sad, znaš, kao, čovjek se ofarbao. Čovjek se istetovirao. A u isto vreme DJ Krmak farba kosu, tako da kao nisam siguran gde radim. Dobro, znači, uvijek možda nađeš lošu paralelu. Uvijek, znaš, kao. Da. Ja sam, možeš me da viš, pa možda nađeš možda neku lošu paralelu. Ali, hoću ti kažem, fizički izgled, koliko god taj first impression govori o čoveku, ne mora ništa da znači. I kažem ti da opet da se ne ponavljam, mnogo je cool da ti ljudi koriste svoju platformu za možda proširivanje nekih priča i govorenje o nekim vrednostima koje ljudi ne shvataju koliko su bitni, koliko su važni. Meni je to cool, recimo na YouTube upoznao sa formatom video eseja, što je kao strava format za učenje o bilo čemu, jer kao ok, video esej 10 minuta o nekoj temi, međutim pun referenciji, pa ti onda uzmeš, pročitaš te knjige, pa pogledaš te vide, to će otvoriti se ceo svet. Ona. Radoznalost. Da, radoznalost je, ali, znaš što je to meni jako zanimljivo, pomenuo si već radoznalost. Radoznalost se jako puno vezuje za decu.
i, a onda opet i neko štrebersko ponašanje kad imaš, ne znam, 30-40 godina i tako dalje, se opet vezuje za dečije ponašanje. I čini mi se da to sve, ono, postoji neki kao jasan link između svega toga. I postoji jedan citat koji sam izdvojio, hoću da vam pročitam, koji, ili da parafraziram, vidjet ću, ne znam još, za koji sam hteo da bude neka naša poslednja diskusija i da nas ostavim sa tim. A u stvari odgovara možda na pitanje zašto je štreberisanje samo po sebi vrednost. Kaže, the definition of weird has shape-shifted over time, especially among young people. It's no longer to be seen primarily as a bad thing, rather the opposite. Younger generations are, in this sense, understanding. Embrace the weird and the geeky, own it. I ovo je nešto što su štreberi u stvari možda nisu izgovorili, ali su naučili da urade. Da prihvate različitost, ono, da se otvore prema stvarima, da ostanu radoznali, da ostanu kreativni u tom nekom najširem smislu. Meni je to u stvari glavna, ono, glavna fora sa svim ovim. I sad kad bi te neko pitao da li bi ti volao ti dete bude štreber, pa ja mislim, ja mogu kažem da bi volao mi dete bude štreber. To je pitanje. Ti imaš dete jedini, tako da pazi šta ćeš reći sad. Da, iskreno, znaš, nikad nisam nešto pretrano razmišljao o tome. Ja pokušavam sad da prenesem deo svojih vrednosti koje ja imam bez da ih opterećujem oko bilo kojih stvari. Ja sam rekao ono svima, čak sam nekad možda previše realno, rekao sam, ako bude želeo da uči, cool. Ako ne bude želeo da uči, naravno ja ću mu pokušati da mu objasnim zašto je bitno da uči, ne samo da bi sutra možda, kao što... Nama su naši objašnjavali, ako ne završiš faks, to si lepo rekao, kopaćeš kanale. To je bila standardna rečenica. Znači, faks ili kanali, ti sad vidiš šta ćeš. I, znaš, to je bilo onako dosta surova rečenica. Zna iko ikoga da se bavi kopanjem kanala, da. Pošto i meni su to pričali, to nije pravo zanimanje, to ne postoji kao. Ali, znaš, tad sam još rekao tati, dobro, tata, ono, mislim, okej, škole ili kopanje kanala, mislim, ono, svakako ću nešto raditi u životu, svaki posao na neki način, dobar na svoj način. Ali sad, to nije toliko ni bitno koliko ti je ta rečenica ti se onda usadi i ti onda tako nasliš. I ti imaš, ja kad sam završio faks, više sam ga završio, moji su bili srećni od mene kad sam diplomirao. Ja sam tad znao, kreće ekonomska kriza, faks, kuću im pomoć, tako je. Znaš, nije to sad bilo sve tako. Ali ono što je poenta jeste da ti trebaš da se fokusiraš i da radiš ono što misliš da treba da radiš. Da li će postati štreberi, ja ne bih imao ništa protiv. Naravno, da budu onaj good guy, da ne budu ono kao štreberi, pa kao samo ja. Jer ono to vodi u neku sebičnost i tako dalje. Tako da ne bih imao nikakav problem sa tim. Mislim da će od njih dvoje sigurno, već mi sad mogu da vidim, razliku u temperamentu i tako dalje, tako da mislim da će ono 50% će biti što mislim da je cool, a opet volio da imam jedno dete koje možda neće biti Street smart. Da, da, da. Jedno book smart, jedno street smart, da se dopunjim. To često kažu, kao vrat ima uličnu pamet, znaš. Ali to je isto zanimljiva stvar, ti čak često, ja sam i ko štrebera to viđao. I ja sam recimo dosta bleo u kraju. Mislim, ja sam živiš na Ceraku, daleko od grada, ja sam bio štreber, ali sam dosta bleo u kraju. I dosta naučio ljudi koji su blejali u kraju, koji su bukvalno snalazili se na najrazličitiji načine i onda naši tu nešto možda naučiš, to ti kažeš kao street pamet ili ulična pamet. Ma dobro se druže street smart i štreberi, veruj mi, to je dobra kombinacija. Šta si ti odlučio na kraju, jesi štreber ili nisi? Ja sam hteo samo kao jedini fonovac u košulji ovde, da ukažem na bitnost normalnog obrazovanja, jer si me ti sada podsjetio. Meni nije bilo fakultet ili kanali, nego pri izboru fakulteta, kao upisujem fakultet, to je sigurno, sam hteo da budem sportski novinar. I onda sam dobio pitanje, a koja kola hoćeš da voziš? I onda sam upisao fun, tako da sam zapravo odustao od svojih želja. Da, jeste, to je sad da, mislim, definitivno, ja baš nisam znao, ali sećam se kad sam spremao prijemni, nisam ga baš nešto dobro spremao, da ne kažem gotovo ništa za fun, i tata me pitao, znaš, već je odustao od budžeta. Vidio sam. I pitao me, hoćeš ih upisati na samofinansirajući. To je bilo cool. Evo, platit ću ti. I onda sećam se kad sam upisao i kad sam prošao sam na samofinansirajući, naravno nisam na budžet, on mi je bukvalno kao rekao, evo ti halo oglasi, možda tražiš posao. I to je cool. Možda kreneš odmah da radiš. I evo, ili ti dajem određenu svotu novca i da ti nastaviš da studiraš. Ja sam uzeo laganu svotu novca i stvarno tu prvu godinu sam bio najveći štreber ikada. Znači, bukvalno.
ali ne iz razloga što sam stvarno, to je ono što ti kažeš, štreberi vrlo ozbiljno shvataju neke stvari, vrlo su fokusirani, vrlo gledaju, znaš, ono, da završe neke stvari, dosta ozbiljno shvataju i udubljuju se u stvari. To je, mislim, da je, tako da, ono, mogu da kažem da sam i danas ono, štreber u nekim stvarima, ne baš u svim. Ja mislim naravno. Da je meni zapravo zaključak da nisam dovoljno cool, ipak nisam štreber. Stvarno, e pa da, to jest. Ali sad kad dođem kući ću da ono, uzmem pernicu sa klikerima i da se prisjetim ninja, škorpiona, meksikanera, afrikanera. Jest. Meksikanci su bili vredni, toga se sećam. To je ovaj, bilo dosta, ovaj, da. Sad se osjećam kao da sam malo, zato što kad pričate o klikerima, ja nemam pojma ništa. Ja se osjećam kao bičnjak. Sad nisi razumeo u formu. Da. To je vratno obični kliker. Da. Nema veze. Opet kažem, srpski jezik je malo opterećen time šta znači biti štreber i kod nas je to pogrdan izraz, ali moj neki zaključak je, šta znam, moje lično iskustvo da je to neko štreberisanje u životu, to jest neka opet radoznalost, želja da se istražuje, želja da se sazna, želja da se kopa dalje, više. Meni je donalo mnogo. Mislim, ne u smislu u nekog nečega konvencionalnog uspeha u poslu, ne znam u čemu, ali neke lične satisfakcije, definitivno. Yes. I imam i ja tonu dobrih priča za, ono, za blejanje, razumeš? Uvijek imam nešto da vrtim, jer to je ono što štreberi rade. Da. Upravo to, ja ono, uvijek na slavama i na tim nekim okupljanjima budeš jedan od zanimljivih ljudi, je baš ono, stalno imaš neku ovaj dosetku i neku ono senzaciju koju si proživeo kao klinac. I to si lepo rekao, materijalno, apsolutno, znaš, kao kad mi ljudi pitaju ko je si zaradio nešto, kao ja kažem, brate, ko je zaradio, ovo je samo trošak, ovo mi je samo minus, znači nema nikakve zarade, jedno što sam zaradio, što sam prodao, to je bila vrlo zanimljiva situacija, neki lik je okačio na Facebooku, ja sam imao u tim nekim grupama, znaš, i u staroj Jugi, kada su dolazili mastersi, He-Man i ostalo društvo, ljudi su u Jugoslaviji počeli da prave takozvane bootlege. Bootleg je kopija igračke. Koje su se kasnije u Americi tražile i kupovali iz Srbije za neki, boga mi, $100-150. To ti igračka koja kao da je istopljena, nema facu, nema ništa, nema što, znači ono, ne bi si nikad igrao sa njom. I neki lik je okačen na Facebooku, tipa pre godinu dana, kao kupujem bootlega mačka He-Manovog i He-Mana. Ja kažem, ja tad je bio tata sa mnom u kući, ono nešto sa decom, ja kažem, tata, jesi sjećaš onog mačka i He-Mana? I sad on me gleda kao sime, kao jesi pio nešto. Ne, broj, tata, sjećaš se, i sad kad sam mu rekao He-Man tačno, onda je on skapio, aha, mislim da je u podrumu. Ja silazim u podrum, nađem u ono, to se zove ono bukvalno min stanje. Kao da je ono juče kupljen, ja sam prodao stvarno to za dosta fine pari, onda je tata jednog trenutka, sad tu stavio kesu i krenuo da nosim tom dečku. Tata mi je pitao, hoće on tebi stvarno date pare za to? Ajš čovjeka. I sad on ne može da objasni, znaš, on ne može i dalje da dobaci, ja ne mogu ni da mu objasnim to više, znaš, više to, jednostavno čovjek je ono staro ko ovaj, prosto ne može da razume, kao, brate, zašto bi neko dao sa 40 godina pare za igračke? I to za igračke koje su kopija. Da. Znaš, tako da, Zato što štreberi to rade. Jest. Dobro, hvala ti Željko što si došao i što si pričao s nama hvala o ovim nekim stvarima. Hvala tebi što si mi pozvao, baš mi bilo, mislim da smo se baš lepo ispričali, meni je bilo baš super. Isto, Igore, hvala tebi što si odglumio štrebera ovih sati, 20 minuta, ali verujem da nije ni tebi bilo loš malo da... Znaš što radim sve vreme sad, kad ne snimamo više? Imam utjeca da sve vreme pričamo kao razbijamo stereotipe o štreberima i to, a imam utjeca da je malo neiskreno, jer kao sve vreme zaboravljamo da postoji ipak negativan, postoji razlog zašto postoji negativan kontekst reči štreber. I znam neke ljude, čak i na fakultetu još uvek, koji su skroz po PS-u, ali ne iz svoje strasti, nego iz, ne znam, nije čak ni želja za dokazivanjem, nego kao želja za dokazivanjem roditeljima, verovatno, i ugađanje roditeljima. I zapravo mislim da je cijel taj kontekst negativan kreće samo isključivo od tih ljudi takvih. I nisam siguran zapravo ni kojih je više, sad kad pokušavam kao da, mislim, zavisi šta sve smatraš štreberstvom, ali nisam siguran da smo potpuno pokrili kao realno, da je zaista tako. Mislim sad kao, više kao, nije zaključak nego je pitanje. Pa sigurno, mi smo pričali o najzabavnijim stvarima, mi smo pričali o ovim živopisnim štreberima što skupljaju stvari, ali sigurno je da postoje ljudi koji su socijalno neinteligentni, koji su iz nekog razloga istripolje trađutili. To mi je moja definicija, pošto ste imao lep citat, imam ja citat, to je citatna definicija. Čudni, introvertni intelektualci, bez previše socijalne inteligencije. To je meni rekla Wikipedia, ne znam ja šta. Ja sam zapisao što je trebalo bodem hejtera, ali sve vreme. Jest. To je potpuno
Legit. Jeste, ali mislim da socijalna inteligencija fali mnogim ljudima, znaš. Da. To je isto, mislim, sad možda zvuči previše pesimistički, ali to, ja mislim da je to stvarno tako. Mm. E sad, kod Štrebera se to malo više vidi, ali ti imaš ljude koji su potpuno neinteresantni. Oni nisu Štreberi, ovako kad bih vidio naši sve to, možda čak i po ponašanju, jednostavno su neinteresantni. I ne znam ni da se ponašaju, to što ti kažeš, nezanimljivi su, tako da... Pa možda treba da radimo još jednu epizodu o Štreberima koji su stvarno Štreberi i stranicu. Jesu, jesu. No, bolje za Štreberima. Da, da, bolje smo pričali o pozitivnoj strani. Da. Sonja, će budeš u podcastu? Kako ne, u suštini... Kako se ti bilo okej? Okay. Da, mislim da je bilo strava. Meni je bilo ultra zabavno. Tako da to je u stvari možda jedino bitno. Mi smo odradili ovaj razgovor sa ljudima, ako bude zanimljivo, oni će ga gledati. Iskreno, mislim da je mnogo zanimljivo, zato što sam ja bio tako i slušao sve vreme i meni je ovo prezanimljivo. Pa dosta ljudi će, znaš, da se pronađe u nekim stvarima, ovaj, tako da dosta vjerojatno će ljudi da možda hejtuje neke stvari ovaj, ili da bude za stvari, ali mislim će dosta pronaći, tako da... Meni je najvažnije što je taj moment koji niste previše gazim, ali to što je ta nerd kultura u stvari low key progurala mnoge kulture, kao što su transgender, kao što kroz cosplay, kao što je gay kultura, znači jednostavno svašta se nešto provuklo kroz taj... Nešto je kao čudno. Da, izvlačije je u stvari nerd. Jeste, definitivno. Jer šta je drugo, ti igraš D&D roleplay, još ja sam ono riba plavuša koja gađa strelama neprijatelje, brate, ja istražujem svoju seksualnost, istražujem svoj identitet, razumeš što ti pričam? To je samo jedan primjer, ili kad ti skupljaš igračke, ono, recimo skupljaš Transformers, šta je taj Transformers, znači on je nešto što ti nisi, znači ne interesuješ. Zanimljivo ti je, u Toys That Made Us, oni su, pošto je generalno film, nije u igračkama, nego više u igračkama, recimo Transformers su ti klasična muška, ono, znači nema žensko Transformers, nema ga. Bukvalno se pojavio u generaciji 2 crtano i to jedan. I onda ti dolaze Mastersi, koji uvode ono princeza Šira i još par žena, koji su nekim trenucima se prikazuju kao jače od He-Mana. I ti onda u tom filmu imaš bukvalno žene koje se bore za prava žena, koje baš govore da, Mastersi su stvarno ono jedan od najzaslužnijih crtanih video serijala koji su progurali žene na... To je jedna isto velika tema koju se nismo stigli dotaći, a to je uloga žena u celoj ovoj priči. Ima taj, jako je zanimljivo, ima taj podcast koji si mi ti preporučio sa Charlize Theron, da ona objašnjava tu celu stvar. Jesi pogledao možda? Naravno. I baš sam bio impresioniran. Da. Pa mislim, ono, shvatio sam koliko u stvari moralo biti jako teško pre, ne znam, 10-20 godina ženama da igraju te uloge, jer kao ništa nije bilo na njihovoj strani i niko nije očekivao da će to imati smisla. I kao, aj sad ti budi žena i budi akcioni heroj, važi. One super, one meni cool i to sam skapirao u podcastu i zato su mi super podcasti što ljudi malo otkrivaju neke druge stvari. Bilo je nekom drugom podcastu gde sam je služao da je lik pitao kao Charlize, kao možda mi objasniš kao, brate, kako nemaš dečka? Kao to re... Bukno rekao lik, je li to realno? Evo mogu ja! Da, kao, brate, i ovako kao hello je, znaš. I on sam, kao, kako to misliš? Pa ne, mislim, evo kako misliš, šta bio je Sean Penn, i okrenuo da mu nabraja, znaš, kao, je li moguće? I ovan, i onda je krenulo potpuno, pa ne, ja sad, ono, keva sa detetom, ono, ja živim u istoj kući u kojoj sam i živjela, ono, majka živi s nama, razumeš, jednostavno, znaš, kao kad najđem, i sad ono to potpuno opušteno priča, i onda sam, zato sam baš poslušao ovaj, cool je za podcast, ona je totalno, znaš. Baš je faca, mislim, ja nisam imao pojma da je ona, nisam uopšte nju doživljavao kao nekoga ko razmišlja o takvim stvarima, nisam znao dovoljno o njoj. Charlize, kako je moguće da vi kao žena ste bili prvi na frontu? To bi bilo na vas. Ne. Sjeti se, to je to. Yes.